Na osnovu primjera iz prethodne video lekcije, hajde da vidimo da li možemo da dođemo do opštih pravila za određivanje koliko značajnih brojeva ili koliko značajnih cifara postoji u nekom broju ili meri. Prva stvar koja je prilično očigledna jeste da je bilo koja cifra koja nije nula ili bilo koja nula koja se nađe između značajna. Zaista su 7 i 5 ovde značajni, tako da će i nula između njih takođe biti značajna. Samo da zapišemo ovde. Bilo koja cifra koja nije nula i nule između njih jesu značajne cifre. To je prilično jasno. Što se tiče nula koje nisu između cifara koje nisu nula, stvari postaju malo zbunjujuće. Samo da vidimo da li možemo da eliminišemo neke od njih. Uvek možete da eliminišete, kada se govori o značajnim ciframa, nule na početnim mestima. Kada govorimo o nulama na početnim mestima, govorimo o onim nulama koje se nalaze pre cifara koje nisu nula. Ovo su nule na početnim mestima, dakle ovo su početne nule. Nema nula na početnom mestu ovde, nema ni na ovom mestu, ni ovde, a ni ovde. Ali u bilo kojoj situaciji nule na početnim mestima nisu značajne. Dakle, početna nula nije značajna. Početna nula nije značajna. I kao poslednje pitanje, sve što vam je ostalo, odnosno imate samo cifre koje nisu nula i nula između njih, možete imati neke nule na početnim mestima za koje ste već odredili da nisu značajne. Jedino što je još ostalo da odredite jeste šta da radite sa nulama na poslednjim mestima. Nulama koje se nalaze iza poslednje cifre koja nije nula, to jest sa njene desne strane. Tako da ove nule na poslednjim mestima, ovde ih zapravo ima dve, a ovde postoje 3 nule koje se nalaze na kraju. Hajde da uredimo, dakle, nule na poslednjim mestima. Nule na poslednjim mestima. Šta da radimo s njima? Lakši način da shvatite ovo je da ako imate decimale bilo gde u broju, prebrojte ih. Ukoliko imate decimale, računajte ih kao značajne. One su značajne. Računajte ih tako, kao značajne. Ukoliko nemate decimale bilo gde u broju, onda je malo nejasno. Na neki način niste sigurni, a situacija je ovakva. Ovde očigledno postoji decimala u broju, prebrojite nule koje se nalaze na kraju, one daju dodatnu preciznost. Ovde je takođe decimalan broj, prebrojite nule koje se nalaze na kraju, ovde je isto decimalan broj, prebrojite nule, ovde nema nula koje se nalaze na kraju, a ovde smo naknadno stavili decimalni zarez, ovde biste ih uračunali, tako da ako imate decimalni zarez ovde, uračunali biste svih 5. Da nemate decimalni zarez, ukoliko imate samo 37.000, kao ovde, onda nije jasno. Ukoliko vam neko ne da dodatne informacije, najbolja pretpostavka je verovatno da su merili do najbliže 1000, da nisu merili tačno do jedinice i da se prosto dogodilo da su dobili tačno 37.000. Ukoliko nema decimalnog zareza, napisat ćemo to ovako. Dvosmisleno je, što znači da niste zapravo sigurni šta to znači, nije jasno šta znači i verovatno je sigurnije da pretpostavite da ne treba uračunati nule na kraju. Ne treba uračunati nule na kraju. Ukoliko neko zaista izmeri, ukoliko biste zaista izmerili nešto tačno do cifre jedinica, onda biste stavili decimalni zarez na kraju, ovako, a postoji i zapis za preciziranje. Recimo da zaista merite, uzet ćemo neki drugi broj, recimo da zaista izmerite vrednost 56.000 i postoji i zapis u kome precizirate da je 6 definitivno poslednja značajna cifra. Nekada ćete vidjeti liniju iznad broja 6, nekada ćete vidjeti liniju ispod broja 6 i to može biti korisno jer je možda poslednja značajna cifra ova nula ovde. Možda ste mogli da izmerite samo do cifre stotina uz razumnu preciznost. Ako biste onda zapisali nešto kao isto biste napisali 56.000, ali biste onda stavili liniju iznad te nule ili liniju ispod te nule kako biste naglasili da je to poslednja značajna cifra. Ako vidite nešto ovako, zaključili biste da postoje 3 značajne cifre. Ovo se ne koristi toliko često i bolji način da prikažete da ste merili na nivou od 3 značajne cifre bio bi naučni zapis. Postoji posebna video lekcija o tome, ali ako hoćete da ovo predstavite u naučnom zapisu, možete ga napisati kao 5,60 puta 10 na četvrti. Zar ne? Jer ako pomnožite ovo sa 10 na četvrti, pomerit ćete decimalni zarez za 4 mesta i dobiti 56.000.
5,60 puta 10 na četvrti i ukoliko vam je ovo malo zbunjujuće, pogledajte snimak o naučnom zapisu, nadamo se da će on to malo razjasniti. Ali ukoliko napišete broj u naučnom zapisu, to jasno govori o preciznosti i sa koliko značajnih cifara radite. Umesto korišćenja ovog zapisa, koji je pomalo zastareo, nismo primetili da se puno koristi. Sa linijama ispod ili iznad poslednje značajne cifre, umesto toga možete predstaviti decimalnim zarezom u naučnom zapisu i onda je veoma jasno da imate 3 značajne cifre. Nadamo se da vam je ovo pomoglo. U sledećih par snimaka malo ćemo više istražiti zašto su značajne cifre važne, posebno kada vršite proračune sa više mera.